Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćini. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Ja sam Valentina i danas ću pripremiti, odnosno pokazati vam recept. Verovatno već i znate mnogi od vas ovaj recept, ali za one koji prvi put nešto ovako rade i pripremaju, bit će dobrodošao. Ovaj recept, odnosno ovo jelo, se nekada vrlo često pripremalo na jugu Srbije, baš onako kao svečano neko jelo kad dođu gosti, onda kažu, šta ćemo onda? Onda ćemo pile na belom krompiru sa dodatkom povrća. To je bilo eto neki specijalitet, nešto što će pokazati da je neko dobrodošao. Pa hajde da vidimo kako je to jelo jako lepo i jako ukusno, a jako jednostavno da se pripremi. Ovako, potrebno je celo pile. Sad tu 2 kila do 2 kila, otprilike od kilo i pol do 2, nekoliko paprika. Ne bi bilo južnjačko da nema paprika. Papričica, ne bi bilo leskovačko da nema papričica, možete i bez toga. Jedna tikvica, možete i jedan plavi patlidžan, kako god volite. Jedna veća glavica luka i otprilike imam ovde 1 kg očišćenog krompira. Prvo što ću uraditi, ja ću ovako staviti u jedan pleh papir. Mnogo je bolje i jednostavnije, ne lepi vam se za podlogu, iako stavite i ulja preko. Ja ću svo ovo povrće narezati na krupnije. Kako na krupnije? Znači krompir jednostavno prerežete na pola, na četvrtinu, pa opet ovako. Jednostavno vidite tako, na krupnije komade. Nakon što sam narezala krompir, na krugove ovako narezat ću i tikvicu. Luk prerežite samo na pola, možete ovako izrezati, a možete i ovako krugove narezati crnog luka. Papriku i papričice ostavit ćete, možete izrezati ovako ako je paprika veća na pola, odstraniti semenke. E šta ćemo još dodati? Ovako imate jednu glavicu luka, možete mladog, možete starog luka. Uzmite jednu aluminijumsku foliju, zavijte luk. E, kad budemo ovde dodali, kao što rekoh, začine. Ja ću prvo dodati biber, pa onda ću dodati normalno so. Dodat ću suvi začin. Ulje, ali ne previše. Sve to ovako promešite i provučite kroz ruke, što bih ja rekla, da svuda na svakom ostane. Rasporedite to lepo. I u nekom uglu sa strane dodat ćete ovako glavicu belog luka koja će da se peče zajedno sa ostalim namirnicama, a nju ćemo kasnije dodati. Kad budemo izbukli pa budemo dodali papriku, onda ćemo dodati i beli luk ili na samom kraju. Preći ćemo sada na pile. Ovako, pleh ću prekriti žicom, normalno koja je od šporeta, a ako nemate, verovatno imate takvu žicu, svaki šporet ima normalno takvu žicu, onda ću preći na eto jedno pile. Krećemo sa piletom. Ako je ovako malo masnije, ili šta je znam, možete ovaj deo skloniti pa skuvati supu, kako god želite. Ako ne, možete sa tim peći.
skinite ovaj deo, ja obično skidam, jer tu i nema šta da se jede, može samo da izgori. E ovako, ovaj deo isto možete izrezati. I jednostavno, pile po samoj sredini, izrezat ću na pola. Normalno operite lepo iznutra, ako već niste, iscedite vodu. Popit ću višak vode. Evako, baš pritisnite da se ono otvori. E sad možete malo zarezati ovako vatake, da bi se ono lepše ispeklo. Ovako. I jednostavno, čime god želite, možete srediti i marinirati pile. Ona mora stajati dugo. Uključila sam rernu da se zagreje na 180 stepeni. Stavit ću malo senf, stavit ću so. I jednostavno, ako je malo više, onda prebacite, skupite, pa prebacite i sa druge strane. Evo, ovako pripremljeno pile. Sređeno, jednostavno stavite preko žice. Ovako. Nakon što se zagreje rerna, iako vam se već zagrejala, ubacite zajedno. Znači, žica ide preko, ovo je ispod, krompir, pred sami kraj, jedno 10 do 15 minuta, dodat ćemo papriku, jednostavno vidjet ćete, ovako ćemo staviti da pečemo. Vidite kako se lagano i lepo peče na 180 stepeni. Nemate potrebe, ako je u pitanju ventilaciona rerna, da okrećete. Vidite, i povrće se dole lagano isto peče. Još malo pa ću dodati papriku i papričice. Otprilike vam treba negde oko sat vremena da se i jedno i drugo ispeče. Ja se nadam da vam se sviđa kako izgleda ovako. Pogledajte kako je rumeno i baš onako lagano i tiho peče. Sva masnoća koja ide kaplje dole u pleh, tako da nam ne treba, nije nam trebalo previše ulja da dodamo. Vratit ću još, pa ću kasnije dodati papriku i papričice. E, kao što vidite, skoro je pečeno. Lagano podignite žicu, pa je prebacite na neki drugi pleh ili neki podmetač da vam ne kaplje svuda. E sad, kao što rekoh, dodat ćemo papriku. Možete čak i, ako je ovako velika, i prepoloviti. Paprika će dati baš onako jedan neodoljiv ukus i miris. Slobodno rasporedite koliko volite. E ovako, ovaj beo luka ja ću izvući. Ja sam tu pripremila peršun, jednu polovinu one vezice, naređujete papriku. Imamo tu luk koji je ispečen, beo luka, on, verujte, fantastično miriše kad se on ispeče zajedno sa ljuskom. Ja ću to lagano odviti. I ovako, skinite taj gornji deo ako već niste, ako možete i sa druge strane, jednostavno samo ovako istisnuti središnji deo. Pazite samo vruće. Evo vidite,
To je dovoljno. Na samoj dasci sjedinite bel luka i peršun. Evo, nakon što sam ja to sjedinila, jednostavno pobacajte preko povrća. Ponovo ću žicu sa piletom vratiti preko i ubacit ćemo u rernu na još jedno 15 minuta. To će biti dovoljno da se paprika i papričica ispeku. Kao što vidite, nakon sat vremena dobili smo jedno savršeno pile. Pogledajte kako je to pečeno. Vidite, prosto može koska da se izvuče. Vidite. Fantazija. Zaista, zaista, onako baš lepo. Jedino što ću morati da ovako žicu sklonim sa strane. Pogledajte povrće. I ono je isto fino. Ajmo ovako, papričicu, papriku, tikvicu, krompir, sve ono što smo stavili, sve je to lepo ispečeno i verujte, predivnog je mirisa. E sad, ko će šta, ko će batak, hajde ovako, možemo to da izrežemo ili možemo jednostavno da odlomimo rukom. Ja se nadam da vam se dopada ono što sam pripremila i kako sam ga pripremila. Eto, to je jedan, onako bi, što bih ja rekla, jedan južnački specijalitet kad dođu gosti. To je bilo za danas sa mog kanala, dragi moji prijatelji. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal. Jedno veliko ćao, prijatelji!